Zazivam te da takmičenje sa mnom. Jedan tačan odgovor je jedan poen. Vidjet ćemo ko mene može da pobedi. Ovaj čovjek je pozvao svog Arena večera jer hteo da pokaže svoj prsten koji je kupio za devojku. Sada ćete vidjeti šta se dešava. U jednom restoranu nestaje struja, znači ugasi se svetlo u celom restoranu. Kad se opet upalilo, nestaje prsten, znači bukvalno se desila stvar da je neko ukrao u momentu kad se ugasilo, tako da je čovjek pozvao menadžera restorana i vrijeme je da vidimo ko je ukrao prsten. Julia, koja je ova devojka rekla kako je samo gledala u telefon, nije mogla da ukrade. Roger je rekao da nije ni skontao da šta se desilo. Ugasilo se svetlo i on je bukvalno gledao gdje se nalazi uopšte. Michael je isto rekao da je uzeo telefon da bi slikao prsten i nije ga ukrao, ali jedan od njih 100% laže. Menadžerka je odmah znala ko je to, tako da treba da mi skontamo. Krenulo je vrijeme, ljudi, sada teče kao što vidite i mi treba da skontamo šta se desilo ovdje. Koji je od ove tri osobe ukrao prsten? Nemam pojma, bukvalno ne znam, ljudi, šta vi kažete? Imam neki osjećaj da je Roger, zato što on izgleda jako sumnjivo. Samo pogledajte facu, ja ću reći da je Roger sigurno. Vrijeme je isteklo i sad treba da skontamo ko je ukrao prsten, ljudi. Ne! Julia je ukrala prsten zato što, kao što vidite, sada ima rukavice, a kad je počelo sve, nije ih imala. Tako da je ukrala prsten, stavila rukavicu, da se ne bi pripetilo vidjeti ovdje da tačno nema rukavice, gde su uopšte. Ako ste rekli Julia, to je tačno pojem, svaka čast, ali ja ga nisam dobio. Policajac je samo uživao u svom danu i odjednom je skontao da se dve djevojke otimaju za torbu. Neko nekom pokušava da ukrade, jedna kaže moja je, druga kaže moja je i niko ne zna čija je torba uopšte. Policajac je pitao radnicu ove radnje da mu pokaže sliku, to je sa kamere, i vidjela se ova slika. Torba je stajala u sredini, ljudi. Sada mi treba da saznamo čija je torba, pa kako ja da znam. Vreme je upravo krenulo, ja iskreno nemam pojma. Ono što vidim jeste da desna žena ima gips na desnoj ruci, kao što vidite, a torba je isto sa desne strane, tako da sigurno nije nosila sa desnom rukom torbu. Zato kažem da je torba od osobe levo, 100%, znači djevojka sa leve strane, to je njena torba, sad ću vidjeti joj tačno. Da, kao što vidite, ona ovdje ima gips i nije mogla da nosi u toj ruci, stajala bi sa suprotne strane. I zato je tačno odgovor da je njena torba, tako da svi koji ste rekli svaka čast, ljudi, dobili ste poen kao i ja. Na kraju videa napišite u komentarima koliko ste vi imali poena. I ako budete imali više od mene, stavit ću vam srce na vašem komentaru. Ja ću vas pobediti sigurno. Čovjek je uživao u svojoj dnevnoj sobi, gledao je TV, dok je njegova žena koja je trudna pravila, kao što vidite ovdje, neki ručak ili šta god, nebitno, u kuhinji je to radila. Ali odjednom, lik koji je gledao TV, nešto mu je bilo loše, smučilo mu se, toliko da je pao u nesvijest i lupio glavom dole. Probudio se sljedeće jutro u bolnici i izgubio je pola pamćenja, bukvalno nije se sjećao ko je njegova žena uopšte. Zamislite to da vam se desi. U bolnici su bile tri žene koje su tvrdile da su njegove žene, jel to moguće? Na početku smo saznali da mu je žena trudna i, kao što vidite, dve su trudne. Opet žene sa desne strane su trudne, kako ja sada znam koja je njegova žena kad ni on sam ne zna, ljudi, šta? Pažljivo ih sada pogledajte, znači mora jedna da bude. Ne znam ni gleda gleda uopšte. Ova leva sigurno nije zato što nema stomak i sigurno je neka od ove dve sa desne strane. Ja ću iskreno reći, ovo skroz desno. Ona je najbliže krevetu i zato to je moj odgovor. Mora da bude desna žena. Sad ću vidjeti jel tačno. Ako ste rekli skroz leva, to je netačno. Vidite i sami da nema stomak. Jedina razlika između ove dve žene jeste što ova skroz desno nije obula svoje štikle kako treba, jer nije mogla da se sagne od stomaka. Žurila zato što je muž pao u nesvijest, tako da to je tačno odgovor. Ako ste nju rekli, ljudi, imate poen. Ja sad imam dva poena. Ostavite like ako vi imate bar jedan poen. Hoćete vidjeti koliko vas je dobilo bar jedan poen. Dva čovjeka čekaju voz i imaju bukvalno dva ista kofera. U jednom momentu kada je voz došao od ovog čovjeka levo, on je uzeo svoj kofer i otišao do svog voza. Ali ispostavilo se da je uzeo pokrašan kofer. Ovaj desni čovjek kad je vidio, rekao, alo, vrati se, ukrao si mi kofer, šta radiš? A on je rekao kao, ne, ne, slučajno sam, bukvalno imamo iste kofere. Slučajno sam uzeo, kao, izvini, brate, ali ovaj lik levo je 100% znao da on laže i da je hteo da mu ukrade kofer. Mi sada treba saznamo zašto je on znao da je 100% pokušao da ukrade. U koferu levo su bile bukvalno samo plišane igračkice, a u koferu desno su bile milion skupih stvari, znači telefoni, laptopi, tableti i sve živo što je skupo i teško. Sad treba da saznamo zašto ovaj mislio da je 100% krade. Jedino što mi pada na pamet je težina. Kofer levo je bio lak zato što ima samo plišane igračke, a kofer desno je bio težak zbog svih laptopova i svega što ima tu, znači bukvalno mora biti za koji je samo po težini, bez obzira što su isti. Da vidimo to tačno, please. Ako ste rekli težina, to je tačno odgovor, to mi reci. Još jedan poen za mene, ljudi, imam tri poena za sad. Bez obzira što su isti, zna se čiji je teži. Majki policajac koji se prerušio čoveka da ne bi izgledao kao policajac, da ne privlači pažnju zato što je jurio lopova. Nije bio siguran da li je lopova, ali kao što vidite ovdje, pronašao ga je isto na železničkoj stanici gdje je dao torbu nekom drugom čoveku. I pazi sad, taj drugi čovek je otišao i policajac ga je pratio. Pratio je tačno kuda hoda i vidio je kako je on otišao do neke ogromne zgrade gdje je bilo jako puno obezbeđenja, tako da ovaj lik nije mogao da priđe zato što nije obučen kao policajac, nego kao normalan čovek, da ne privlači pažnju. Obezbeđenje ga neće pustiti zato, ali on je stajao i gledao kroz sve prozore i skontao je da ovaj skroz gornji prozor gdje je tu došao čovek i ostavio torbu koju je uzeo sa železničke stanice. Policajac je pronašao neki kamion i u kamionu je bilo tri uniforme. Policajac je sad obučen kao normalan čovek, a u kamionu su tri uniforme. Jedna od električara, druga od policajca i treća uniforma od čoveka koji briše prozore. Sada umjesto njega treba da izaberemo jednu od ove tri uniforme, šta biste vi uradili? Ako uzme policajca, znači da je policajac, to ne smije nikako. Ako uzme od električara, možda ga neće pustiti. Ja bi iskreno uzeo ovo za pranje prozora, možda se popne i da pogleda kroz prozor da vidi šta se dešava. 100% mora da bude skroz desna uniforma, znači leva nije ako ste rekli, policijska uniforma definitivno nije ako ste i to rekli, zato što
mora da se krije, ali tačno je ovo! Još jedan poen za mene, to je logično, samo ću uzeti i pogledati kroz prozor zgrade da vidi tačno šta se tu desilo. To bi ja uradio da sam na njegovom mestu, problem je ako se paši visine. Nastavnica srednje škole organizovala događaj gde će da pokaže učenicima neki fakultete i svako od učenika ima svoje zanimanje, kao što vidite svi su obučeni za zanimanje koje njih zanima, logično. U toj školi je bila jako skupa slika koja košta bukvalno par miliona dolara i nestala je u sred ovog događaja, bukvalno je nestala, neko je ukrao. Nastavnica je izabrala tri učenika da pogleda njihove torbe da vidi da li će pronaći nešto. U torbi od elektrotehničara je našla bukvalno neke baterije, kablove i tako neke čudne stvari. Kao što vidite nema nigde slike, on nije mogao da ukrade sliku sa baterijama, bukvalno nema šanse. U torbi od mehaničara je pronašla stvari koje imaju mehaničari, neka creva, čekić i sve što treba za jedno mehaničaru, logično. A u torbi programera je pronašla jako čudne stvari, pušilicu, baterijsku lampu, rukavice, čekić i on je bukvalno spreman za krađu, tako da ja ću reći da je on 100% lopov te slike. Ono je sve što mu je potrebno, ljudi, sad je krenulo vreme i moramo da skontamo. Ja definitivno kažem programer, jer zašto bi njemu trebala baterijska lampa, rukavice, bušilica, to je 100% uzeo da ukrade sliku, verujte mi ljudi. Ako ste rekli da je on lopov slike, to je tačno odgovor, logično. Šta će bilo kom učeniku sve ovo? Bukvalno oprema za krađu stvari. Ako vam je subscribe crvene boje, kliknite ga svi da postane sivo i da vi postate na Rockfema. Na Rockfem shopu je najjača letnja kolekcija, tako da triknite tamo brzo i šaljite mi vaše slike da bi vas pozdravili u sledećim videima. Dva druga planinare, a jedan od njih je jako glup. Treba da skontamo koji je. Ovo je bukvalno prelako. Ovo je najlakši poen na celom svetu, sigurno ovi sa telefonom. Kao što vidite teče vreme i sad mi treba da kažemo ko je gluplji. Lik gleda u telefon, a ispod njih je provalija, znači umreće 100% ako nastavi to da radi, alo prestani čoveče. Ako ste rekli na njega, to je tačno odgovor. Bukvalno najlakši poen na celom svetu. Imaju ogromnu provaliju ovde, a on gleda u telefon, si lud čoveče. Ovo je direktor firme koji svaki dan radi u svojoj firmi, ali je jako besan zato što uvek ispred njegove kancelarije ima dva tinejdžera koji pričaju jako glasno i previše su glasni. On ne može da se fokusira uopšte na njegov rad. Samo odjednom se polomilo staklo u njegovoj kancelariji i on je odmah pozvao policiju. Odmah je zvao i rekao im je, glupi tinejdžeri koji su dole galame i još su mi polomili prozor, u mojoj kancelariji jako sam besan. Policajac je odmah znao da on laže i da je zapravo on napravio rupu u prozoru, a ne tinejdžeri. A da je pozvao policajca samo kako bi njih odveo u zatvor zato što ga smaraju svaki dan. Imamo par sekundi da skontamo zašto je policajac pomislio da je on raspio prozor, a ne tinejdžeri ljudi. Bukvalno samo razmislite, ja iskreno nemam pojma. Možda je uzeo otiske sa kamena sa kojim je razbio prozor pa je video da su zapravo njegovi. Nemam pojma, ja ne znam šta da kažem. Ovo je prvi put da nemam nikakav odgovor, znači ne znam. To je to, nemam pojma. Odgovor je da ako je neko spolja lupio, da ne bi bio samo ovaj prozor razbijen, već i prozor sa terase. Pa kako sam glup. U snimku smo videli da na prozoru ima bukvalno terasa koja je staklena, tako da i to bi bilo razbijeno. Vidite ovde. I zato ti tinejdžeri nisu razbili. Tako da ipak on uhapšio na kraju. Ovo je brodić koji sad ide do Norveške. I ovde se desila jedna misterija koju mi sada treba da otkrijemo, ljudi. Pazite ovako sad. Kapetan broda je zaspao dok je gledao neke mape i istraživao stvari oko sebe i ostavio svoj skupocjeni sat pored sebe dok je spavao, da mu ne smeta, logično, ali kad se probudio, sata nije bilo, znači bukvalno je nestao. U njegovoj sobi ima pristup samo tri osobe i niko više, znači to su tri osobe. Njegov pomoćnik koji je rekao da je otkrivao i vadio je pomoćne brodove zato što najavljuju veliko nevreme u Norveškoj. Kuver je rekao kako je zapisivao stvari koje mu trebaju za kuhinju, koje neko drugi mora da kupi, a majstor na brodu je rekao kako je išao sa drugim majstorima da popravljaju motor broda. Sada treba da skontamo ko od njih laže, ko od njih nije radio ono što je rekao i ko je zapravo ukrao sat od kapetana broda, ljudi, i ovo par sekundi. Ja iskreno ne znam šta da kažem. Nekako mi kuver izgleda jako sumnjivo. Šta vi kažete, ljudi? Ja ću reći da je kuver sigurno ukrao sat i da nije zapravo pisao stvari koje mu trebaju za kuhinju. Znači nema šanse. Zapravo njegov pomoćnik lagao zato što pogledajte iza njega. Brodovi su još uvijek pokriveni kao što vidite ovde. Nije skidao pokrivač, nije ih otkrivao kao što je rekao. I čak i da krene nevreme, pomoćni brodići neće ništa da pomognu. Samo će biti još opasniji, tako da on je sigurno lagao. Svaka čast ako ste to rekli, dobili ste poen, ali ja bukvalno nisam to pomislio. Izgleda sam jako glup. Pošto je pozvao policajca, rekao je odmah dolazi. Imamo problem u kući gde je dostavio pisma. Kada je policajac došao, zatekao je čoveka u toj kući koji je vezan za stolicu i nije mogao da se pomeri, rekao je da je satima bio tu. U sred noći je došao lopov, vezao ga za tu stolicu i ukrao mu je sve pare koje je on imao u kući. Zatekao ga je poštar koji je ujutru donosio pisma. On je samo bacio pisma dole, kao što vidite, i pozvao policiju u istom momentu. Kad je policajac došao, bilo mu je nešto sumnjivo i znao je da je vezan čovek laže, da je to uradio samo kako bi policajac uhapsio poštara, ali policajac mu ništa nije verovao. Treba da skontamo zašto, ljudi, znači pogledajte obavezno celu sobu, jer nešto ovoj sobi ne valja. Zato je policajac znao da čovek koji je vezan laže sigurno i nije bio sam u kući. A šta, ne znam, bukvalno nemam pojma. Možda u međuvremenu video nekog u toj kući. A, ne, bukvalno, ja ne znam što da kažem. Za ovo nemam odgovor. A zapravo je tačno, ne, me zezaš. Na početku smo videli kako je poštar stavio dole pisma, a kad je policajac došao, pisma su se teleportovala iza da je on sam u kući. Nisu se mogla sama stvoriti tamo. Još neko ko je bio u kući je podigao pisma i stavio ovde. I zato on nije sam i 100% je lagao. Kako bi oni uhapsili poštara, možda ne voli poštara, ko zna. Svaka čast ako ste to rekli, ali to je vaš poen, moj nije. Liamovi roditelji su policajci i trenutno se dešava istraga za koju on ne sme nikom da priča. On zna o čemu se radi, ali ne sme da kaže nikom od drugova jer je jako opasno. Njegovi roditelji nisu mogli da se vrate kući, ali su mu poslali pismo u kome je pisalo: sine, mi smo okej, sve je u redu, nemoj nikog da kontaktiraš, poslat ćemo ti 5317 dolara na tvoj račun. Sin kad je to video, ono mu je nešto bilo sumnjivo, jer mu te pare nisu lagali na njegov račun i on je zapravo imao 0 dolara na svom računu. Odme pozvao policiju i rekao da njegov
njegovi roditelji nisu okej, okay, neko ih je oteo ili ukrao ili šta već. Pogledajte još jednom pismo i sada treba da skontamo zašto je on pomislio da je ovo laž 100%. Ja nemam pojma, znači još jedna stvar za koju nemam nikakav odgovor zašto je ovoliko teško. Ja nisam detektiv, dobro otkrijem, WTF? Možda ima neka šifra ili neka tajna poruka ovdje. To je sigurno odgovor, ali ja ne znam koja, tako da odustajem. Za ovo treba perfektno da znate engleski i da imate mozak, jer su tu šifru napisali njegovi roditelji, dok ih je neko terao da napišu dobro pismo. To je sve, ja sam imao ovoliko poena, a vi u komentarima napišete koliko ste vi imali. Ko me pobedio ima srce na komentaru. Vi sada kliknite dole da posjetite na Rock Fama, najjače porodice na YouTube-u, a gore kliknite ljudi za prethodni video. Tako da vidimo se svi na tom dogore videu. Ćao!